Cilj projekta SMS Digital je unapređenje poslovanja preduzeća kroz program digitalne transformacije. Prva od tri radionice koje će biti organizovane u narednih 10 dana pod nazivom Šta je digitalna transformacija i kako je primeniti u svom poslovanju, namenjena je sektoru malih i srednjih preduzeća i start-upova. Posle ovih radionica sledi online radionica kao webinar u okviru koga će svi koji budu zainteresovani moći da čuju osnovne, da kažem, podatke, primere iz prakse o samom planu digitalnog razvoja koji, znači, odabrane firme će imati priliku da implementiraju kroz ovaj projekat, a o konkretnim digitalnim alatima će to videti sa IT ekspertima koji budu analizirali svaki poslovni profil zasebno. Digitalna transformacija podrazumeva vrtoglave promene, a na privrednicima, start-up preduzetnicima je da ih na najbolji način iskoriste kako bi svoje poslovanje unapredili i učinili još efikasnijim. Bolje i brže upoznavanje sa neprestanim promenama poput digitalizacije omogućit će tradicionalnom biznisu da opstane u vremenu aktuelne industrijske revolucije. Digitalizacija je ranije mogla da se poistoveti sa digitalnom transformacijom, jer je to bilo praktično prebacivanje analognog signala u digitalni. Sada je digitalna transformacija mnogo više. Praktično to je čitava filozofija poslovanja, optimizovanja procesa poslovanja kako bi firma ostala konkurentna u četvrtoj industrijskoj revoluciji. Projekat SMS Digital traje 12 meseci. Sprovodi ga Evropska unija u okviru projekta EU Pro u saradnji sa vladom Srbije, a realizuje Startup centar Naučno-tehnološkog parka u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka u Čačku.